Ovdje imam kilogram jagoda i preručit ću ih u jednu šerpu. I jagode ću preliti sa vodom. Jagode ću sada ostaviti da odstoji u ovoj vodi ovako 20 minuta. Nakon 20 minuta stajanja opraću jagode pod mlazom čiste vode. Sada ću očistiti jagode. Listove od jagoda ću sačuvati i osušiti, a jagodu stavljam u šerpu i tako ću odraditi sve jagode. Očišćene jagode ređam u teglu. Zatim u teglu ću sipati po 2 supene kašike šećera. Sada će mi trebati proključala voda. Voda je proključala i sipam je u tegle preko jagoda. Tegle ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Sada ću pripremiti šerpu za pasterizaciju. Na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. Zatim ću u šerpu sipati toplu vodu. Vodu sipajte do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 15 minuta. I nakon 15 minuta pasterizacije, tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade u ovoj vodi i onda ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg jagoda i prvo što ću raditi, očistit ću ih od peteljki i listića. Peteljke i listiće od jagoda nemojte bacati, dobro ih operite i osušite. Od njih možete skuvati prelepi čaj, odličan je za dijabetičare, reguliše nivo šećera u krvi i pune su vitamina C. I očišćene jagode odnosim da ih dobro operem. I oprane i očišćene jagode stavljam u blender. I usitnit ću ih. I ovako samlevene jagode sipam u šerpu i tako ću odraditi sve jagode. I evo samlala sam jagode i sad će mi trebati sok od 2 limuna. Ovo je moment kada možete dodati šećer ako želite po ukusu, ja neću, dodat ću samo sok od limuna. Promešat ću i dodat ću 2 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da prokuva. I evo sok je proključao, formirala se pena i polako je skidamo. I kad sam skinula penu, na nižoj temperaturi kuvam sok 20 minuta. Nakon 20 minuta kuvanja sok je gotov i sipat ću ga u flaše koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta,
a poklopce koji imaju zaptimnu gumu 10 minuta u ključavoj vodi. I sok sipamo u flaše. Napunila sam flašu i odmah zatvaramo sa poklopcem dok je vruće. I tako nastavljamo sve flaše da punimo. I ovako pripremljene flaše ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljen sok može trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo jagode koje će vam biti sveže tokom cele godine. Idemo! Prvo što ću raditi, opraću 2 kg jagoda i očistiti petiljke. Ovako oprane i očišćene jagode preručit ću u jednu veću šerpu. Preručite i pažljivo da se ne oštete. Sada ću preko jagoda preručiti 2 kg šećera. Na kilogram jagoda ide kilogram šećera. Šećer još ovako rasporedite preko jagoda i ostavite tako da stoje 3 sata. Evo nakon sat vremena uzet ću jednu veću kašiku i lagano ću promešati jagode. Da ne zničimo plodove. Jagode sam promešala i ostavit ću sada dalje da stoje do punih 3 sata. I evo šećer se istopio i jagode treba da izgledaju ovako. Ja sam rekla 3 sata, ali sve to zavisi do jagoda, meni je trebalo 5 sati da se istopi šećer. Sada ću jagode sipati u čiste i sterilisane tegle. I sada ću napuniti tegle sa jagodama. Evo dokle sam napunila tegle sa jagodama, nećemo ih puniti do vrha. Sada ćemo sipati sok. I treba će mi još šećera. Nemojte puniti sok do vrha, zato što ćemo sada zatvoriti jagode sa šećerom. Treba će nam 3 kašike. I ovako pripremljenu teglu zatvorit ću sa čistim i novim poklopcem. Zatvorite veoma jako i čvrsto. I ovako ćemo napuniti sve tegle. I ovako zatvorene tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do godinu dana.